novi učesnik Zadruge 4. Šta možemo da očekujemo od tebe i otkud ti u Zadruzi? Pa, u Zadruzi pre svega sam da ispromovišem sebe kao pevača, muziku koju stvaram, to sam već javio nekoliko puta. Šta možete da očekujete, svašta vidit ćemo, očekujte me, očekujte. Da li se svađaš, tučeš ili si tip ako ne mirni tip? Ja sam malo mirni tip, ja sve rešavam nekom šalom ili nekim poliranjem, tako da... Pa mnogi su rekli da žele da se šale i onda su ubrzo ispali, da li misliš da će to biti slučaj sa tobom ili... Da, mnogi pokušavaju da se šale, to je velika razlika, ja znam da se šale, tako da moje šale su zaista smiješne. Razlika između šala i smiješnih šala. U redu, reci mi, ulaziš slobodan ili... Slobodan. Onda neka devojka, seks pred kamerama? Moguće sve, moguće, nikad se ne zna to. Jer ti je već neka zapala za oko? Više. Koja? E, sad, ne mogu to da te otkrijem. Vidjet ćeš unutra na koju nabasam, na koju napadne. Reci mi, ovaj početak Zadruge obeležio taj rat između Kristijana i Stanije. Na čijoj si ti strani, Kristijan ili Stanija? Ne zanimaju me njihovi međusobni ratovi, nek svoje ratove vode sami, ja... Neću da učestvujem. U redu, ja te onda želim svu sreću. Hvala.